Dobar dan, petaci. Ja sam Mladen Đorđević, nastavnik matematike i danas ćemo obraditi nastavnu jedinicu susedni i uporedni uglovi, ugao između dve prave. Uzet ćete vaše školske sveske i zapisat ćete naslov susedni i uporedni uglovi, povlaka, ugao između dve prave. Osim sveske i olovke, za današnji čas bit će vam potreban jedan trougaoni lenjir i jedan uglomer. Na današnjem času naučit ćemo šta su susedni uglovi, šta su uporedni uglovi, šta su unakrsni uglovi i primjenu njihovih odnosa, kao i da nacrtamo pravu normalnu na datu pravu pomoću geometrijskog pribora. Za početak ćemo analizirati domaći zadatak. Ja sam za današnju analizu odabrao dva zadatka iz prošlog domaćeg za koja mislim da su najteža i da su vam predstavila najveći problem. Prvi zadatak, da odredimo meru ugla suplementnog uglu alfa. Ako ugao alfa ima 56 stepena, 35 minuta i 45 sekundi. Znamo da je zbir dva suplementna ugla uvek 180 stepena, pa je prema tome alfa plus beta jednako 180 stepena. Odatle je ugao beta jednak 180 stepena minus alfa, beta je 180 stepena minus 56 stepena, 35 minuta i 45 sekundi. Mere uglova oduzimamo tako što potpisujemo. Stepen ispod stepena, minute ispod minuta i sekunde ispod sekundi. U našem slučaju od 180 stepena uzimamo 1 stepen, ostaje 179 stepena i 60 minuta. Dalje, od 60 minuta uzimamo 1 minut, ostaje 59 minuta i 60 sekundi. Oduzimanjem dobijamo 123 stepena, 24 minuta i 15 sekundi. To jest, mera ugla koji je suplementan uglu alfa je 123 stepena, 24 minuta i 15 sekundi. Drugi zadatak sa prošlog domaćeg zadatka od nas zahteva da na osnovu slike odredimo meru ugla alfa. Ako posmatramo sliku, vidimo da ugao alfa, još jedan ugao alfa i ugao od 58 stepena zajedno daju prav ugao. To jest alfa plus 58 stepena jednako je 90 stepena. Odatle je 2 puta alfa plus 58 stepena jednako 90 stepena. 2 puta alfa je 90 stepena minus 58 stepena, 2 puta alfa je 32 stepena i ugao alfa dobijamo kada 32 stepena podelimo sa 2, to jest ugao alfa je 16 stepena. Kratko da se podsetimo, jedinica mere za ugao je stepen, manje jedinice mere ugla su minut i sekunda, jedan stepen ima 60 minuta, jedan minut ima 60 sekundi. Mera opruženog ugla je 180 stepena, a mera pravog ugla je 90 stepena. Uzet ćete sada vaše školske sveske i nacrtat ćete tri poluprave sa zajedničkim početkom. Neka to budu poluprave sa početkom u tački A,
poluprava AA, AB i AC. Ovakve tri poluprave određuju uglove alfa i beta, ugao alfa i ugao beta. Posmatrajući ove uglove, vidimo da oni imaju zajednički krak, a da njihove oblasti nemaju zajedničkih tačaka. Ovakvi uglovi nazivaju se susedni uglovi, to jest, zapisat ćete u sveskama, za uglove alfa i beta kažemo da su susedni ako imaju zajednički krak, a njihove oblasti nemaju zajedničkih tačaka. Posmatrajmo sada dva ugla alfa i beta na slici. Šta možemo reći za ove uglove? Očigledno je da uglovi alfa i beta imaju zajednički krak i da njihove oblasti nemaju zajedničkih tačaka. Samim tim, zaključujemo da su uglovi alfa i beta susedni uglovi. Šta još važi za uglove alfa i beta? Uglovi alfa i beta zajedno daju opružen ugao. Ovakvi uglovi nazivaju se uporedni uglovi. Odnosno, zapisat ćete opet u vašim sveskama, susedni uglovi čiji je zbir opružen ugao nazivaju se uporedni uglovi. Zapisat ćete primer 1. Odredimo meru ugla uporednog uglu alfa jednako 97 stepena. Daću vam malo vremena da sami razmislite kako ćemo uraditi ovaj zadatak. Kao što smo rekli, uglovi alfa i beta su uporedni, to jest njihov zbir je opružen ugao. Pa je prema tome alfa plus beta jednako 180 stepena. Ugao beta dobijamo kada od 180 stepena oduzmemo ugao alfa, to jest beta je 180 stepena minus 97 stepena, beta je jednako 83 stepena. Takođe, zapisat ćete, za svaka dva uporedna ugla alfa i beta, važi da je alfa plus beta jednako 180 stepena. Posmatrajmo sada dve prave A i B koje se seku u tački O. One obrazuju četiri konveksna ugla, u našem slučaju to su uglovi alfa, beta, gama i delta. Uzet ćete vaše lenjire i nacrtat ćete sliku u svesci.
Šta možete da mi kažete za uglove na ovoj slici? Da li među njima postoje neki uglovi koji su uporedni? Odlično, postoje. Na slici su uporedni uglovi alfa i gama, jer je njihov zbir opružen ugao i imaju zajednički krak, odnosno susedni su. Dalje, uporedni su gama i beta, uporedni su beta i delta i na kraju uporedni su alfa i delta. A šta je sa uglovima koji nisu uporedni? Kakvi bi bili uglovi, recimo, alfa i beta? Sad ćete uzeti vaše uglomere, pa ćemo pomoću uglomera odrediti mere uglova alfa i beta. Ja ću prvo izmeriti ugao beta i kod mene ugao beta ima 50 stepena. Sada ću odrediti meru ugla alfa i kod mene ugao alfa ima isto 50 stepena. Zaključujem da su uglovi alfa i beta jednaki. Istu stvar ću uraditi i s uglovima gama i delta. Izmerit ću ugao gama. On ima 130 stepena. Takođe, izmerit ću i ugao delta. Ugao delta kod mene ima isto 130 stepena. Zaključujem da su uglovi gama i delta takođe jednaki. Kod vas će ispasti druge mere, ali bitno je da zaključimo da su uglovi alfa i beta jednaki i da su uglovi gama i delta jednaki. Ovakvi uglovi nazivaju se unakrsni uglovi. Odnosno, alfa i beta je jedan par unakrsnih uglova, a uglovi gama i delta predstavljaju drugi par unakrsnih uglova. Odavde možemo zaključiti, i ćete zapisati u vašim sveskama, da u preseku dve prave svaka dva susedna ugla su uporedna. Takođe, u preseku dve prave, svaka dva nesusedna ugla su jednaka i nazivaju se unakrsni uglovi. Primer 2. Dve prave se seku pod uglom od 39 stepena. Odredi mere ostalih uglova. Posmatrajući sliku, vidimo da se dve prave seku i obrazuju četiri ugla. Od ta četiri ugla, dva ugla su oštra, a dva ugla tupa. Mera ugla od 39 stepena je mera oštrog ugla, pa prema tome zaključujemo da kod nas ugao alfa mora imati 39 stepena jer je ugao alfa oštar. Takođe, uglovi alfa i beta su unakrsni uglovi, samim tim su jednaki, pa zaključujemo da i ugao beta ima isto koliko i alfa, odnosno 39 stepena.
Na koji način ćemo naći ugao gama, meru ugla gama? Uglovi alfa i gama su uporedni uglovi, pa je njihov zbir 180 stepeni. Ugao gama nalazimo kada od 180 stepena oduzmemo ugao alfa. To jest, gama je 180 stepena minus 39 stepena. Zaključujemo da ugao gama ima 141 stepen. Takođe, kao što smo malo pre rekli, uglovi delta i gama su nakrsni uglovi, samim tim su jednaki, pa je mera ugla delta jednaka 141 stepen. Zapisat ćete u vašim sveskama. Ako se dve prave seku i obrazuju jedan par tupih i jedan par oštrih uglova, onda se pod uglom između ovih pravih podrazumeva veličina oštrih u nakrsnih uglova. Sada ćemo vidjeti šta se dešava kada se dve prave seku i obrazuju četiri prava ugla. Prave koje se seku pod pravim uglom, pod uglom od 90 stepena, nazivaju se normalne ili ortogonalne prave. Sliku ćete nacrtati u vašoj svesci i zapisat ćete ovo pored slike. U ovom slučaju kažemo da je prava A normalna sa pravom B i koristimo oznaku za normalnost naopako slovo T. Prava A je normalna na pravu B. Primer 3. Data je prava A i tačka A pripada pravoj A. Nacrtaj pomoću trougonog lanjira pravu N takvu da je N normalno na A i tačka A pripada pravoj N. Uzet ćete vaše lanjire, nacrtati jednu proizvoljnu pravu A i na nju staviti tačku A, kao što je na slici kod mene. Naš je zadatak da pomoću trougonog lanjira nacrtamo pravu N tako da prava N sa pravom A gradi pravu ugao i da ta nova prava N sadrži tačku A. Uzet ćete trougone lanjire. Svaki trougoni lanjir ima jedan prav ugao. Jedan krak tog pravog ugla ćemo nasloniti baš na pravu A. Ovako, a teme pravog ugla ćemo postaviti u tačku A. Vidimo da drugi krak ovog pravog ugla sa pravom A gradi pravi ugao, odnosno ugao od 90 stepena. Povući ćemo po drugom kraku ovog pravog ugla pravu koja će biti naša prava N.
ugao između ove dve prave je sigurno prav i na ovaj način smo dobili pravu n. Kažemo da je prava n normala na pravu a, a tačka a je u ovom slučaju podnožje te normale. Ovo ćete zapisati u sveskama. Idemo na primer 4, koji je jako sličan primeru 3. Data je prava A i tačka A je sada van prave A. Nacrtajmo pravu N takvu da tačka A pripada pravo N i da je N normalno na pravu A. Uzet ćete vaše trougaone lenjire, nacrtati pravu A i tačku A van nje, a zatim nacrtati i pravu N. Slično kao i u prethodnom primjeru, trougaoni lenjir ćemo nasloniti na pravu A, tako da jedan krak pravog ugla leži baš po pravoj A, a drugi krak da dođe do tačke A. Povući ćemo liniju po drugom kraku i na taj način dobijamo prav ugao između ove dve prave, tačka preseka se naziva podnožje normale. N se u ovom slučaju naziva normala iz tačke A na pravu A. Reći ćete mi samo još da li postoji još neka normala iz tačke A na pravu A. Da li ćemo moći povući još neku pravu takvu da sa pravom A gradi pravu ugao, a prolazi kroz tačku N. Naravno da nije moguće, pa ćete zapisati. Za svaku pravu A i tačku A postoji samo jedna normala iz tačke A na pravu A. Uradit ćemo sada jedan zadatak pomoću kojeg ćemo utvrditi sve što smo danas naučili. Prave A i B seku se u tački T pod uglom od 56 stepena. Prava N prolazi kroz tačku T i normalna je na pravu A. Odredi meru ugla između prave N i prave B. Ovo je zadatak za vaš samostalni rad, tako da ćete i sliku i zadatak sami uraditi.
Nadam se da ste uspeli da rešite zadatak. Za one koji nisu uspeli, ja ću sad uraditi zadatak, a ostali će proveriti svoje rešenje. Imamo prave A i B, A i B koje se seku u tački T. Prvo ćemo ih nacrtati. Ugao između ove dve prave je 56 stepena. Biramo oštar ugao između ove dve prave. Prava N prolazi kroz tačku T i normalna je na pravu A. Kao što smo radili u prethodnim primjerima, uz pomoć trougonog lanjira ćemo nacrtati pravu N. Naslonimo trougonog lanjir na pravu A, tako da jedan krak pravog ugla dođe baš po pravoj A, a teme da dođe u tačku T. Povlačimo pravu N po drugom kraku pravog ugla. Ugao između prave A i prave N je prav ugao. Takođe, i sa druge strane je prav ugao. Naš je zadatak da odredimo meru ugla između prave N i prave B. Pod uglom između dve prave uvek se podrazumeva mera oštrih unakrsnih uglova. Tako da je naš traženi ugao X oštar ugao između prave B i prave N. Posmatrujući sliku vidimo da ugao X zajedno sa uglom od 56 stepena daje prav ugao, to je 90 stepena. Pa ćemo zapisati da je ugao X plus 56 stepena jednako 90 stepena. Odnosno, ugao X nalazimo kada od 90 stepena oduzmimo 56 stepena i lako dolazimo do zaključka da je ugao X 34 stepena. To bi bilo sve za današnji čas. Domaći zadatak ćete prepisati u svoje sveske i uraditi do sutra. Doviđenja.